si kraljica, stigla zvezda. Jesi došla da pojedeš sve ove za drugare? Pa nisam baš slatka da bih jela. Hoćeš da se igraš s njima. Jesi došla pokaža da se mama igra? Igračka Mirko Galić, definitivno. Samo on, ima i interesantnih. Ima još kandidata. Miljana, hoćeš da smuvaš Mirka sad? Mirko Galić mi je najomiljenija igračka. Pa si čula da je razveden? Neću nisakim da se smuvam, ne zanimam u tom smislu, samo ću se igrati s njim. Toliko mi je sladak, onako kad ga ja izvedem iz takta. Ali sad je razveden, sad je razveden. Koliko dobro predviđaš da će biti tu? Šta? Mirko Gavrić, koliko pa, mi predviđaš? Ja ću se potruditi da što duže budem. Miljana, sad je razveden, sad ti je prilika. Ali ne zanimam u tom smislu, zaista. Zanima me kao neko s kim bih mogla da provodim dosadno vreme, čuj mene, slobodno vreme i neko s kim bih mogla da se Ali spremem. Ona mi je rekla da bi rado bio sa tobom. Pa to, ja bih rado bila sa Goranom, ali... ja bih rado, to znači da si zauzeta, kako je bilo vas. Zašto si se pomirila sa Zolom, a majka ti to nije dozvolila? Ja sam otišla da mu vratim stvari, ništa nismo planirali. Ali ti si ga bila. Za 4-5 dana, vratila se s emocije, postoje emocije i sa moje i sa njegove strane. Ljubav se nije ugasila. Prvi put iskreno kad sam se susrela sa njim, kao da sam srela nekog stranca. Nikakvu emociju nisam imala. Tek posle pola sata, sad prvo nisam mogla da verujem da smo zajedno opet. Dogovorili smo se da ništa ne planiramo, jer sve što smo planirali palo je u vodu, nego da pustimo da vreme pokaže svoje. Moramo i on i ja da se opametimo mnogo i da promenimo neke navike koje mene izluđuju kod njega i njega kod mene. 10 meseci dug period. Da li očekuješ da će ući ono? Da ja bih volala. A mnogi misle da se on pomirio sa tobom samo zbog toga da bi ušao u reality sa tobom. Kako to komentariš? Ja, ljudi, kad me stavite na tim mukama, ali stvarno teškim mukama, znate zbog čega? Zato što ja idem srcem, ja sam takav čovjek, meni takve stvari ne padaju na pamet. Znamo. Ako igramo tu igru, njemu na čast, ali ja iskreno mislim da on mene voli, da njemu nije stalo da reality ja. Ali ljudi umeju da budu koristili ljudi. Zbog mene, pa, umeo je. Ali ja više to ne. A šta si rekla mami Miljana kad si krenula kod njega? Pošto nije znala da ideš. Ništa. Ne, znala je da idem. A znala je da? Znala je, ali pa sam shvatila da idem u Novi Sad, gde ćemo da se... gde ćemo na pola puta da se nađemo. Čekaj, kažu neki da si trudna, a u stvari si samo dodala koje kilo, je li tako? Mama kaže da si u depresiji, bila je da je to zbog toga i da voliš da jedeš. Hoćeš li ponovno biti vežbanja? Da li ćeš sad da biš dijetu kad uđeš? Ja sam se sa zovom puno gojila. Mi kad smo izašli na polje, mi smo bile željni svega. Mi smo jeli, Željka sam čuvala, on je bio beba, malo sam se kretala sada, sam počela da mršavim i obećala sam i ljudima u emisiji do nove godine da ću svoju liniju da dovedem do savršenstva. A da li si se odvikla od kocke? Apsolutno nije. Ti prokoskala sve pare koje si došla. Apsolutno, da zbog toga sam pošla. Da pomeniš. Šalim se. Koliko ti je ostalo od honorara koje si do sad zaradila? Pa, o novcu se ne priča, ne pitam ni ja vas koja vam je mesečna plata. Šalim na stranu. Apsolutno nikada, kad smo se on i ja razišli. Nikad više nisi ušla. Nikada, ja sam jednostavno te frustracije, to nezadovoljstvo, mama mi je bilo u realitiju. I kad nađem sat dva slobodnih, kad Tijana, moja sestra, dođe da sačuva Željka, ja odem i udaram onu, uopšte nisam imala neku strast i neku želju, nego čisto vreme da bi odpravila. A kaži mi, matura je rekla da će te tužiti za ono nasilje, jel da li si dobila neku? Slobodno, ja sam spremna, tužbu nisam dobila, ukoliko me bude tužila, ja imam sve argumente i prva me napadala, pipkala, štipkala, meni uopšte namera nije bila da je udarim, već kako mi je mikrofon bio u ruci, ja sam je samo odgurnula, povredila je slučajno, tako da apsolutno pravda je spora i dostižna, svoju pravdu ću istirati. Šta dešava sa Ivanom Marinkovićem? Sa Ivanom Marinkovićem ni u kakvom kontaktu nismo, tako će biti do kraja života. Dalila i Dejan, kako komentarišaš? Nemam neki specijalan komentar. Hvala. Hvala. Srećno. Hvala.